Sa predstavnicima Prištine nije bilo razgovora u Granadi, niti oni razgovore žele, rekao je juče predsednik Vučić. Na samitu Evropske političke zajednice Vučić je ponovio da je Srbija opredeljena za mir i za prosperitet i da nema nameru nikoga da napada i da je za Kosovo i Metohiju potrebno kompromisno rešenje zasnovano na realnosti. Posebna tačka dnevnog reda današnje sednice Evropskog saveta biće upravo Južna Srpska pokrajina. O ovome, ali i ostalim vestima iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe razgovaram sa Veranom Matićem, članom stalne radne grupe za bezbednost novinara i predsednikom upravnog odbora ANEM-a i Zoranom Ostojićem, novinarom. Dobro jutro. Dobro jutro. Došli. Zdravo, drago. Ćao, Zaki. Juče ovaj sastanak u Granadi, onako više što bi rekli, bio, ajde, možda će biti malo preterano, ako kažem, paradni, ali danas će biti radno i danas se upravo očekuje na ovoj sednici da se priča o Južnoj Srpskoj pokrajini i o situaciji na Kosovu i Metohiji. I šta ćemo danas čuti? Da li je već juče u tim bilateralnim sastancima Vučiću rečeno i šta mu je rečeno? I šta će novo, da li će uopšte nešto čuti danas novo i on i mi? Situacija je veoma složena, pa obe strane moraju da daju svoj doprinos deeskalaciji nasilja. Ono što se desilo 24. septembra nije smelo da se desi. Nećemo donositi na prečac odluke dok se ne završe sve istrage, dok ne saznamo ko stoji iza toga, šta je bila namera i tako dalje. Istrage vode kosovske vlasti jer su za to nadležne od strane KFOR-a i Euleksa. Na kraju krajeva to se desilo na teritoriji Kosova. A i Srbija ima svoju odgovornost da utvrdi činjenice oko toga, zato što su to, ajde da kažem, ljudi koji su državljani Srbije i nalaze se u Srbiji. Ja sad sve citiram šta mislim da su rekli. A mi, kao međunarodna zajednica, imamo i mi svoje mehanizme kojima ćemo, ajde da kažem, oceniti koje su istrage valjane i koje su istrage utvrdile činjenice, a koje istrage možda nisu do kraja utvrdile činjenice. Pa na osnovu toga, kad to, onda ćemo donositi odluke. E, dobro, ali sad kad kažeš to su počinili državljani Srbije, a onda kažemo... Pa, jedan je priznao. Da, jedan je priznao. Na ličnoj karti mu piše da živi u Kraljevu. E, sad, kome... E, to mu piše na ličnoj karti. Zato što je bilo kad je prvo izašlo da su oni tražili da se on izruči Kosovu jer je on državljanin Kosova. Pa sad to da, znači, razjasnili smo. Znači, na to veze sa državljanstvom. Po Ahtisarevom planu državljani Kosovo imaju pravo na duplo državljanstvo. Znači, sad što Priština traži... To se desilo na Kosovu. Ima li Priština pravo da traži da se izruči njoj? Pa ima ona pravo da traži. A imamo li mi obavezu da ga izručimo? Nemam. Šta kažete vi? Šta će danas... Ja bih izručio. Dakle, ja mislim da je veoma važno pronaći način da se ovaj slučaj i svi drugi slučajevi koji su veoma konfliktni, koji su veoma potencijalno eksplozivni, koji mogu dovesti do veoma ozbiljnih oružanih sukoba, ograničenih ili neograničenih, sve jedno, ali se ne sme dozvoliti, apsolutno nije se smelo dozvoliti ni ono što se sada dogodilo. Žrtve u ovom procesu samo mogu komplikovati situaciju, a nikako dovesti do deeskalacije ili do smirivanja ili do nekog sporazuma koji bi bio rezultat kompromisa. Nama su potrebni kompromisi, a ne sporazumi pod silom. Svaki sporazum pod silom nosio potencijalno sa sobom vrlo ovako, ne rešava situaciju, nego stvara nove probleme. Tako da, ja mislim da je
ovakvi skupovi se ne događaju, a da unapred nema pripremljenog, dakle, neke platformi i o čemu će se razgovarati. Ne, nije to tako sad kako se to voli da se zamišlja, ide se okolo pa se šamara ili se nekome preti i tako dalje. Dakle, ja verujem da će se sve završiti na jedan način koji bi trebalo da trasira naredne korake. Jer ovo je zaista nešto što je bio veoma ozbiljan incident, nešto što je, posle čega mora nešto da se dogodi, nekakav ozbiljni iskorak, da li će on biti vidljiv odmah ili će u nekom periodu ili će to biti nekakav proces. Dakle, ovo je nešto što se više ne sme ponoviti. Verujem da je ali ovo što i da će se dogodilo tražiti mehanizmi da se ne dogodi. Da li je to veće prisustvo KFOR-a na severu, da li su to nekakva nova pravila na koje će biti primorana Priština. Pretpostavljam da u tom smeru mora da se ide, jer veliki problem je... Sad kad ste rekli primorana Priština, sad, to je jako zanimljivo. Posle 24. septembra još dalje su se udaljili Priština i Beograd, iako su bili i onako već dovoljno daleko. I sad kada kažete bit će primorana Priština, na šta mislite da će primorati evropska ta politička zajednica Prištinu, na šta će primorati nas? Pa ću posle da pričamo o tome što traže pojedini da se uvedu sankcije, da li bi bilo pametno uvoditi sankcije ako svi pričamo o deeskalaciji i rasterećenju celog ovog procesa, da li bi uopšte bilo pametno uvoditi sankcije? Ali prvo mi reste, na šta mislite da će biti primorana Priština, na šta Beograd? Ako Priština pledira da je to teritorija Kosova, onda mora učiniti tu teritoriju bezbednom. Dakle, apsolutno je nedopustivo da bezbednosne snage takozvano Kosova ili kako god ga nazivali, proizvode određenu vrstu nestabilnosti i strah za srpsko stanovništvo na severu. Dakle, to je nešto što imamo kontinuirano kao problem. Mislim da je veliki problem nastao onda kada su Srbi povučeni iz institucija, iz policije, iz suda i tako dalje, jer tog trenutka je krenulo građenje baza na severu. Dakle, na severu sada, ja mislim da ima više od 10 baza i to veoma ozbiljno, ozbiljnih baza policije i institucija Kosova. Dakle, te baze i to prisustvo ne proizvodi dodatnu bezbednost, nego upravo obrnuto, veoma ozbiljan strah i opravdan strah kod srpskog stanovništva na severu. Dakle, jako je važno u ovom trenutku sada naći meru prisustva kosovske policije na severu, s jedne strane, povećati prisustvo KFOR-a u mnogo većem obimu i ovlašćenja KFOR-a. KFOR također ima ovlašćenja ili Euleksa i tako dalje, i koje moraju primjenjivati. Koje moraju primjenjivati preventivno, prvenstveno. To nisu stvari zašto bi se samo rešavali incidenti, dolazilo posle incidenata. Dakle, je ovdje jako važno sprečiti incidente. Dakle, to je taj prostor u kojem je jako važno da Priština apsolutno prihvati i poštuje ako postoje takve preporuke. A što mislite da će išta prihvatiti ako do sad nije ništa? Pa ne mislim, ja govorim onome šta mislim da bi bilo, šta bi bilo u ovom trenutku, šta mislim da je moguće učiniti kako bi se prvenstveno fiksirala bezbednost građana, veći stepen bezbednosti od onoga što sada imamo. Zorke, ali ti misliš da pored svega ovoga što se dešavalo, nećemo da idemo od briselskog, ajde da se osvrnemo samo na poslednjih godinu i po dana, da se Priština može primorati, privoleti, kako god to da formulišemo sada, da uradi išta od ovoga što je Veran sad rekao? Pa ako se Vučić ne može primorati da uvede sankcije Rusiji, ne može verovatno ni Priština da se primora da uradi nešto što ne smatra da je u njenom interesu. Pod jedan. Pod dva, čudi me da me nisi pitao, ti si me pitao šta su oni rekli Vučiću u ovim sastavima. A šta je njima rekao Vučić? Jel možemo to da... Ja sam pročitao malo pre šta je rekao Vučić. Dobrim delom šta je poručio, ali svakako pričat ćemo... Pa verovatno je rekao, vidite ovako... Ovo radi sad ova kugla koju on ima očigledno, jer je počeo emisiju vrlo jasnim. Kao da je bio tamo. Ta čitanja da su oni to rekli da mora istraga da se završi, da bi se znalo šta, pa ćemo donositi odluke. Ja verujem da je on njima rekao, vidite ovako, u našem je interesu da utvrdimo sve činjenice. Ne zbog toga što vi to tražite, nego zbog Srbije, zbog srpskog društva, zbog unutrašnje situacije, mi moramo da utvrdimo sve te činjenice. To je jedno, ja verujem da je to rekao. Jel, kaže mi kugla. Da li može da se... Da, može. Mislim da neki kompromis mi se u kugli javlja. Ali ako Vjosa kaže, dok se ne uvedu sankcije, neće da razgovara... Ne treba da govorimo o sankcijama.
ta reč u ovom trenutku ni za Kosovo, ni za Srbiju nije na dne. Ne treba i mi da govorimo. Zato što za sankcije, sankcije su pravna stvar. Ako pričamo o Evropskoj uniji, mora da se sve zemlje slože. Pa onda mora da to prođe kroz službeni, ajde da kažem, glasnik Evropske unije, da bi bilo to obavezujuće. Mi možemo da očekujemo kaznene mere, kakve već Priština ima. Dobro. Tome se preti. Razlika između sankcija i kaznenih mera je, kaznene mere su politička odluka koju ne mora da donese Savet Evropske unije u saglasnost, nego može Evropska komisija, koja je već donela, kad je u pitanju Priština, da... Ali šta su te mere za kaznene mere za Priština? Pa recimo, šta ja znam, ne može da putuje u Ameriku, ne može da ide na sastanke i neće ga pozivati i ne može da ima odnose, osim onih koji se tiču bezbednostne situacije na Kosovu i normalizacije. Na te mora da se zove i mora da ide, ali druge neće. Znači, neće otići u Nemačku, ne znam, u bilateralnu posetu. To su. I plus, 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 IPA fondovi, predpristupni fondovi, tu se seče. To su kaznene mere, a ne sankcije. A kompromis bi mogao da bude, po mom, ajde, shvatanju ovakav. Mi tražimo, Kurti traži, Rama traži da se poveća prisustvo KOR-a. I koliko vidimo, povećaće se. Je li tako? Dobro. E, ali to su vojnici. Oni ne mogu da obavljaju policijske poslove. Postoji u vojsci vojna policija, ali ona ne može da istražuje silovanje ili kad se neko pobije i izbode noževim u kafani ili se napije. Je li tako? Mora da radi policija. Pretpostavljam da bi kompromis mogao da bude, kad su već Srbi, sa razlogom pravim ili možda pogrešnim, izašli iz policije, da ova policija, specijalna policija, se povuče sa puteva i ulica severa Kosova, ovi sa dugim cevima, i da se vrati u ovom trenutku, nažalost, samo... popunjena sa Albancima, obična policija. Obična policija koja ne nosi puške. Zna se šta je obična policija. Zašto bi saobraćaj kontrolisao specijalac sa dugim cevima? Dobro, ako te razumem, sad si mi rekao da je kompromis da se vratimo na ono što je, kako je bilo pre napuštanja institucija, izlaska Srba iz institucija i policije. Pa, nažalost, u toj običnoj policiji neće biti Srba, jer su oni napustili na konkurs koji je otvoren, ne znam koliko ih se javilo, oni koji su se javili, čini mi se da su imali velike probleme, pa su odustali, tako da će na severu Kosova biti, pretpostavljam, obična policija, da će ovi da se povuku specijalci u te baze koje su napravili, da neće biti vidljivi, a da će biti pojačano prisustvo KFOR-a koje eventualno možda štiti tu običnu policiju ako ih neko napadne i tako dalje. Ali, bojim se da se ovaj događaj 24. otvorio pitanje koje je ključno, a to je pitanje oružija. I dok KFOR ne bude bio siguran da na severu Kosova nema još nekih skloništa sa oružijem, magacina, skrivenog oružija i tako dalje, da će tu biti, kako da kažem, argument za Prištinu i za Kurtija da, pošto ima skrivenog oružija, specijalci i dalje moraju da, ova specijalna policija, kako god da se zvala. Ali ako nema više oružija, ja ne mogu zamislim da ih ima, da ima još, onda zaista je vreme da se ovi s dugim cevima sklone iz srpskih sredina, a da njih zameni obična policija koju čine Albanci, zato što Srbi još uvek se ne prijavljuju u tu policiju. Ovi koji su otišli iz policije, oni teško će moći da se vrate, zato što u konkursu piše da ne mogu da imaju ti policajci, budući srpski policajci sa severa, ne mogu da imaju više od 30 godina. To je uslov konkursa. Na početku ste rekli, kad smo pričali iz Radojičića, šta je obaveza Srbije, šta Priština može, vi ste rekli, ja bih ga izručio. E, kako, onda mi je logično sad da vas pitam, je li vi gledate na ovo što se desilo 24. septembra kao na uzrok ili na posledicu svega što se dešavalo na Kosovu?
Prvo, samo da se veže malo za sankcije i za mere. Dobro. Ne treba se mnogo radovati činjenici da neće biti uvedene sankcije ili da nema naznaka da će biti sankcije. Biće pretnje sankcijama i to će biti veoma ozbiljne pretnje. James O'Brien dolazi sada na veoma važnu funkciju koja pokriva ceo ovaj region, a on je deo administracije Clintonove koji, i on je glavni pravnik koji je osmišljavao sve aktivnosti koje su vezane za bivšu Jugoslaviju, za ratove bivše Jugoslavije. Dakle, od pregovora sa Miloševićem, preko Daytona i tako dalje. Dakle, on je dolazi sa pozicije na kojoj je određivao sankcije. Dakle, koja određuje američke sankcije. Ja mislim da je on bio taj, mislim, to odeljenje koje je uvelo sankcije, na primjer, on je bio, do decembra je bio koordinator u State Departmentu za sankcije, jer sankcije formalno predlaže Ministarstvo financija. Pa onda State Department, Ministarstvo spoljnih poslova, on tada, do decembra, kaže hoćete da uvedete sankcije, lupam. Veranu Matić. Radonjić je bio i Radojičić i Veselinović, mislim da je to vreme zabrana ulaska i tako je. To je sve prošlo kroz O'Briena, a sad on ide na veću funkciju. Na mnogo veću funkciju, gde će imati mnogo veću operativnost. Ali hoću da kažem da mi već trpimo sankcije. Dakle, ova zemlja je, kada neki investitor odlučuje da negde investira, on proverava upravo ove situacije. Koliko je to bezbednostni, koji su mogući bezbednostni problemi. Mi već imamo veoma ozbiljne bezbednostne probleme. S jedne strane, s druge strane, imamo ovu situaciju sa neuvođenjem sankcija Rusiji kao i stalnu nekakvu pretnju da će biti neki konsekvenciji za tako nešto od strane Evropske unije i tako dalje. Dakle, ja mislim, dalje preti velikom snagom? Ne znam da li se preti velikom snagom. Od Evropske unije, da, Amerika ne. Ali mislim da to ima, da mi već nosimo konsekvence kada je reč o investiranju, kada je već o odlukama da se investira ovde. Mislim da su mnogo rezervisaniji investitori sada u ovakvoj situaciji. To je, dakle, već jedna šteta koju moramo da učinimo vidljivom. I ja mislim da je nedopustiva. Ja mislim da će veoma brzo ta šteta postati mnogo veća od štete da se uvedu neki oblici sankcija Rusiji. Mislim da je, mi ne smemo da se igramo sa takvim situacijama, sa takvim scenarijima. I šta to znači u kom vremenski kad pričamo sad? Koja nam je, jel to već znači do kraja godine? Pa to sve zavisi sad od raznih okolnosti. Nije to vezano samo za jednu situaciju, nego je vezano za to koliko ste, ne znam, kooperativni na raznim drugim nekakvim nivoima. Dakle, uvek se meri šire nego što je samo bitno uvođenje sankcija Rusije. Uvođenje sankcija Rusije nije samo po sebi, ne znam koliko bitno međunarodnoj zajednici, niti Srbija može da našteti ekonomiji ili tako dalje. To je jedna veoma, u ovom slučaju, postaje vrlo simbolična stvar. Da ne sme da postoji jedna zemlja koja se protivi celom svetu neuvođenjem sankcija Rusije, a želi da bude deo tog sveta i deo te Evropske unije. Dakle, već će to postati nekako iritantno samo po sebi, ali ne nosi sa sobom nekakvu širu suštinu. Ali kad je reč o odnosima Prištine i Beograda, ja mislim da je jako velika šteta što su prekinute komunikacije između tužilaštava, bez obzira što vi ne priznajete Kosovo, preko međunarodnih institucija mora da se obavljaju oni poslovi koji su veoma važni. Dakle, policijske potrage, Interpol, međunarodne i tako dalje. Ovakve situacije koje, znate, ovakve situacije vi ne možete da istražite bez zajedničkog tima. To zaista je nemoguće. Mi smo pokušavali da artikulišemo... Znači, mora se vrati taj neki vicaradni. Apsolutno. Pa nemoguće, dakle, nemoguće doći do potpune istrage ako nema saradnje. A šta sad treba da se desi? Evo, ako Vjosa kaže ja neću da pričam sa Vučićem dok mu se ne uvedu sankcije, traže i Rama i Plenković su tražili da se, zbog toga što smo mi proglasili dan žalosti u Srbiji, ubijen je policajac i naša tri, jeli, građanina su ubijena, znači da to je njima neprihvatljivo, to tako nisu to vrednosti Evropske unije i ne može to tako i oni traže sad da se nešto desi po tom pitanju. A šta treba da se desi da se vratimo na ovu saradnju? Jel opet dolazimo na ono, moraju da se ponove izbori na Kosovu, pa da se formira ZSO ili
taj pravni krug mi nikad nije bio jasan i niko mi nije dao nikakav razgovor. To sada nije na dnevnom redu. E, pa a šta treba... Radojičić je to sklonio sa dnevnog reda. A šta treba da se desi da se vrati? Mi smo se, mi, to nam je bio najjači adut i to je ono što je poljuljalo poterne, Kurtijevu poziciju, a našu kao ojača. Ako stigne zahtev za izučenje Radojičića preko UNMIK-a, nama. Dobro. Jel mi priznajemo u ne, civilnu, sam, civilnu misiju? Šta radimo tamo? Pa evo, kaže, pa priznam, priznam, svakako da priznam. Dobro, Beran je odmah rekao, on bi ga izručio. Gde se desilo? Jel se desilo, jel se ovo desilo na teritoriji naše južne pokrajine? Jer po i našim zakonima nadležna je mesna nadležnost. Koji sud je nadležan? Pa sud u Prištini. Yes. Tako? Pa, mislim da imam ja jedno kompromisno rješenje između ovoga što kaže Veran, ja bi ga izručio, i ovih koji kažu nema pravnog osnova. Nisam siguran ako stigne iz UNMIK-a zahtev izručenje šta je sa pravnim osnovom. Ali može on sam da ode da se preda. Je li tako? Pa dobro, sad. Ali ono što je interesantno, u zahtevu za određivanje pritvora... Ali ti to izgleda kao moguće? Sad ću ti reći. U zahtevu za određivanje pritvora, gde je tužilac kao razlog naveo mogućnost od bekstva, što je veoma čudno, jer znajući da je pod sankcijama Amerike, znajući da ima poternicu na Kosovu, taj čovek teško da može negde da pobegne, osim da sedne pa da ode u Moskvu direktnim linijom. Ali sudija koji je odbio taj zahtev, zato što tužilac nije tražio, na primjer, uznemiranje javnosti kao razlog ili uticaj na svedoke kao razlog, što sa moje tačke gledišta ima više osnova da se traži pritvor zbog ovoga, a ne zbog opasnosti od beksta. Sudija je donela odluku da on ne može da napusti mesto prebivališta, da se javlja dva put mesečno lokalnoj policiji, ne znamo je li to u Kraljevu ili Beogradu, ali to nije bitno, i donela je, čini se da je dama u pitanju, čudnu odluku da mu se zabranjuje da ide na Kosovo. Pretpostavljam da zabrana da ide na Kosovo podrazumeva prelazak na Kosovo preko prelaza. Znači, ne može da se preda dobrovoljno, ja? E, tako ispada da si ti to zaključio. Ja sam te doveo da... A kako ste vi zaključili? Šta? Ovo što je ispričao Zoran sad. Pa ako mu sudija zabranio da ide na Kosovo, ona mu faktički zabranila da ide da se preda. A Zoki kaže da bi bilo kompromisno rešenje... A nisam to ja rekao, nego je to drago rekao. Pa dobro, ali do sada je na Kosovo nije baš ulazio preko prelaza. Pa ne, ne misliš valjda da je sudija mislila na prelazak kroz šumu? Pa ne mislim, da. Ali meni je to... Šta znači ta odluka sudije? Da će biti, izvini, da će biti u sistemu, i kad bi se pojavio na graničnom prelazu, naš policajac bi mu rekao ti ne možeš dalje, vrati se. Ja mislim da je to poruka međunarodne zajednice. Mi ćemo ga sprečiti da on ide... Mislim, evo, rekli smo da mu je zabranjeno, a nastojat ćemo i da ne ide, da ne bude dodatni remetilački faktor, da ne ponovi ove radnje. Mislim da je to više za tu upotrebu. Mislim da je neozbiljno i od tužioca i od suda ovakva odluka. Ovo je, dakle, nešto što je opet prst u oko. To ništa, zato ispada ovako malo smešna, paradoksalna situacija, kao je sad zabranili smo da ideš na Kosovo. Dobro, ali sudija je podneo i... Tako da zabraniš da ideš u Niš, mislim. Tužilaštvo je podnelo žalbu na ovo što je sudija... Pa dobro, sad ćemo da vidimo, da, šta će... Pa dobro, možda će sada kažu, otražimo pritvor zbog nekog drugog razloga, a ne zbog opasnosti od beksta, jer on ne može da pobegne. Zoran je u pravu, da, Zoran je u pravu. Meni je, dakle, su ovi drugi razlozi bitniji i važniji od tog, od priča od beksta. Dakle, uznemiravanje javnosti, uticaj na svedoke i tako dalje. A sad ću vas zamoliti da mi odgovorite na ono što sam vas pitao malo pre. Je li ovo uzrok ili posledica, što je bilo 24. septembra? Pa ja mislim da je i uzrok i posledice. Dakle, mislim da se ovo nije slučajno dogodilo. Dakle, ovo je to što mi vidimo i procenjujemo kao jedan vrhunski amaterizam, kako nam izgleda, cela priča sa takvim posledicama. Znači, i sam događaj ima i nekakav uzrok i posledicu, ali mislim da je naravno posledica nečinjenja. Mislim da je posledica s jedne strane nečinjenja, s druge strane činjenja ogromnog broja grešaka u koracima. Dakle, umjesto... S čije strane? Pa evo sad u ovom slučaju, na primjer, mislim da je to posljedica činjenica da mi nemamo nikoga više u institucijama na Kosovu. Dakle, u policiji, niti u sudovima, niti... Znači, počelo je bilo uspostavljanje jednog mehanizma koji je predstavljao određenu vrstu stabilnosti za sever Kosova, samim tim i za samo Kosovo. Onda je to jednostrano razoreno.
Tako da ne postoji ni jedna institucionalna mogućnost da se zaštite ljudi, da osjećaju određenu vrstu pravde, da funkcionišu kroz nekakav mehanizam. Policija je tu dosta važna. Poverenje u policiju, poverenje u sudove je veoma važno. Dakle, to je tek počelo da se formira i onda je stvoren taj vakum prostor. Dakle, taj prostor, svi su se sklonili i na taj prostor bilo je logično da će da uđu specijalne snage i da se formira što je te tvrđave, da tako kažem. Za mene su to tvrđave, te nove... Te baze. Te baze nove, jer su tako i napravljene, jeli? Tako da je to, znači, u svakom slučaju posledica tog, ajde sad, to mi izgleda najbliže vremenski, što su povučene Srbi iz institucije i što se jednostavno predalo, ali se nije povukla srpska lista iz parlamenta i znači to je jedna ogromna zbunjenost za običan svijet. Mi nikad ne razgovaramo o običnim ljudima koji tamo sede, žive i koji se razmišljaju šta će da rade, da li će da zaista se pakuju ili da li je ovo signal da se pakuju, da se ide. Jeste, potpuno je konfuzija, pa ne znaju ni oni za koje mislimo da nešto znaju, pa kad dođemo ovde, to potpuno odemo, vrtimo se u nekom krugu, niko ništa konkretno da kaže. I ti kažeš sklonio je, ne, sad ću reći na šta, ne mislim konkretno, mislim kad sam te pitao ovo za ZSO, za izbore, kad si ti rekao sklonio je to Radojičić sad sa plana. E sad, je li to jedini sad način da neko vrati to? I ako kaže, ja mislim da je ovaj iz Luksemburga premijer, da je rekao mi imamo taj plan. To je onaj koji je u februaru predstavljen Kurtiju i Vučiću. To je taj francusko-nemački ili evropski, kako se zove. To je nemačko-španski plan. Zato što su iza tog plana stale i zemlje koje nisu Kosovo priznale. One, kao što vidiš sad se od 1. januara, do sada su zemlje koje Kosovo nisu priznavale, Grčka, Rumunija, Slovačka, priznavale kosovski pasoš, kosovske tablice. Jedino si morao da imaš vizu u kosovskom pasošu. Od 1. januara ne moraš ni vizu da imaš u kosovskom pasošu. Ako zemlje koje Kosovo nisu priznale stale iza tog plana francusko-nemačkog u početku i kažu mi ne priznajemo Kosovo, ali priznajemo tablice, pasoše i tako dalje, onda braćo Srbi ili gospodo u Beogradu, i od vas to očekujemo. To su dva lidera prihvatila usmeno. Onda su u Ohridu prihvatila aneks koji priča o sprovođenju ovog plana, u kome jasno piše svaka strana svoje obaveze ispunjava nezavisno jedna od druge. U prevodu, ne može jedna strana da kaže ja ću svoje obaveze ispuniti kada on ispuni svoje. Završena priča. Što se dešavalo sve vreme. Na to misli luksemburški premijer. Mi smo se u Evropi, nas 27, dogovorili. Zato nema u tih 11 tačaka našeg plana de jure priznanja. Zato što ovih 5 ne priznaju. Jasno. Ono što tih 5 su stale, očekujemo da Srbija stoji. Stane iza toga. A to što nema de jure priznanja, žao mi je Kurti, ne može da bude de jure priznanja i to što ti tražiš, to ako bude, bude, ako ne bude, ne bude, to nije tvoja stvar, to je stvar Srbije, Španije i tako dalje, nas u Evropi, ali ti mora da osnuješ, da formiraš zajednicu, da, ne pominje se baš taj izraz koji se pominje u Ahtisarijevom planu, ali da vas podsjetim, mi smo odbili Ahtisarijev plan, pa smo time odbili i zajednicu. Pa smo onda prihvatili integraciju severa Kosova briselskim sporazumom, pa smo faktički ponovo prihvatili zajednicu. Pa smo onda povukli policiju i institucije i tako dalje. Neko tumači da smo mi odustali od briselskog sporazuma tim činom. A jesmo li? Pa da vas podsjetim, uzmite medije iz decembra i vidjet ćete Brnabićkinu, Đurićevu izjavu, Vučićevu izjavu da je briselski sporazum mrtav. Tada kad smo se povukli, znači mi smo poništili ono iz 13. A onda su ovi rekli, pa dobro, ako vi kažete da je mrtav, mrtva je i zajednica. A dobro, o čemu onda pregovaramo? O čemu smo do 24. Nema pregovora više između Prištine i Beograda, između Srbije i Kosova. Lepo rekao ambasador Hill. Sada Srbija i Kosovo pregovaraju s Evropskom unijom. Mi smo vam rekli, ovo su vaše obaveze, šta imamo da pregovaramo sa Srbijom oko zajednice opština?
šta ima da pregovaramo sa Kurtijom oko toga da li će Srbija priznati... Čekaj, aj sad samo da objasnim. Ove, kako se zove, simbole i tako dalje. Dobro, ali ljudi koji nas gledaju, oni kažu pa s kim smo i do sad pričali. Do sad su i Kurti i Vučić pričali sa Briselom. Šta se menja sad kad kažeš da je Hill rekao nema više toga, nego sad vi pregovarate sa Evropskom unijom? Pa menja se, kako da kažem, Radojčić je velika promjena. U tom smislu. Oružje koje je nađeno je velika promjena. Ajde da kažemo da rešimo. To je sada valjda pod jedan. Ovo je otišlo u drugi plan, koliko ja razumijem. A s čime sad kad kaže Zoran da je Hill rekao da ne razgovaraju više, nego razgovaraju s Evropskom unijom? Pa nema bilateral, nema, do sada je postojalo fingiranje toga da oni sede ovako i razgovaraju. Pa što se vi dogovorite kao... Da, što se vi dogovorite. Pošto vi ne možete da smo se vi dogovorili. Ne možete, vi ćete razgovarati, znate ko vam je... Pa znači tako ostaje i dalje. Pa tako je, ali da rešimo prvo ovo što se desilo. Da, to je u stvari nešto što je vanredna situacija i što očigledno ne može se reši apsolutno direktnom nekako komunikacijom između Prištine i Beograda. Ali ovdje je problem što se stalno gomilaju problemi. Dakle, ovo je sad pitanje sa pasošima, to je pitanje funkcionalnosti mehanizama. Dakle, to je neko najobičnije, kao što je pitanje Interpola, da li ćete vi proganjati nekog narkodilera koji se krije na Kosovu ili Severu ili prelazi granicu sa Srbijom, ide u Crnu Goru i tako dalje. To je apsolutno nešto što je nedopustivo da nema saradnje, a nema. Nedopustivo je da nema saradnje oko potrage za nestalima. Potrage za nestalima nema nikakve političke pozadine iza toga. Dakle, nestali, to je humanitarno pitanje i mora bude tretirano kao humanitarno pitanje. Ne radi, stopirana je, blokirana je komisija, iako u njoj je i međunarodna zajednica prisutna. Brojne druge stvari ne funkcionišu. Dakle, mi smo se udaljili od života. Mi razmišljamo stalno o Briselima i o tome šta je sad Lajčak rekao, da otišao je Lajčak tamo, pa to gledamo 3, 4, 5, 8 godina. To je krajnje neodgovorno. Pasoši. Srbi na Kosovu, koji uzmu srpski pasoš, ne mogu da putuju bez viza u zemlji u kojima mi sa srpskim pasošem putujemo bez viza. Pa to je zaista jedna užasna diskriminacija. Dakle, i Albanci bi trebali da... Ovo, ceo taj proces koji se događa je važan da svi mogu da putuju. Većina ih ima kosovske pasoše. Većina ih ima i kosovske pasoše, da. Kako misliš da... I naravno, bit će veliko pitanje šta će se dogoditi. Dakle, ja mogu da predvidim situaciju u kojoj će oni i dalje morati da idu po vize ako imaju samo srpski pasoš. Ti pasoši se izdaju sa posebnom oznakom međunarodnom i ona se veoma lako identifikuje na prelazima i onda zaista... Dakle, ostaće građani drugog reda onog trenutka kada se ukinu, a to će se... Dobro, znači da zaključimo, dok se ne reši pitanje Radojičića i svemu onome što je uzrokovao 24. septembar, ništa se dalje neće raditi ni po kom drugom pitanju. Pa bojim se da je tako. Vidite, ima tu mnogo nejasnih stvari i dok se to ne raščisti. Mislim da oni koji nadgledaju, uslovno rečeno, dve istrage, kosovsku i našu, znaju mnogo toga. Evo meni neki izvori iz Prištine kažu, ja pitam, šta se dešava sa onom trojicom koji su uhapšeni? Šta ih pitaju? Kažu, mi smo čuli da ih pitaju koji su tih 15 koje još nismo identifikovali od cele te grupe, koji ni jednog trenutka nisu skinuli maske. E, ako pogledate ovu sliku na kojoj je Svećija kao označio Radojčića, tvrdeći da je onaj čovek koga su... Onaj sa šeširom. Da, pogledajte... klupicu, levo od toga sedi čovek koji sve vreme ima masku, ne? Koji sve vreme ima masku. Bo izvori kažu da ovi koji su uhapšeni, kad su ih pitali koji su ti pod maskom, rekli su apsolutno predstavu nemamo, nikad nisu skinuli nismo masku. Nismo ih ni mi videli, ja. A? Nismo ih ni mi videli. To jest, nisu ih ni oni videli. Pa da, evo, to je jedna od misterija. Druga misterija je, dobro, okej, okay, stavio neko Radojičić eksploziv između dva kamiona da bi oštetio građevinsku mašinu kada dođe da uklanja, je li tako? Tako objašnjenje. Yes. Pa je li taj kosovski policajac, koji nije specijalac, to je običan policajac, te noći hteo rukama da uklanja kamione pa aktivira eksploziv. Svašta tu imamo da saznamo. Onaj ko zna na kraju kraja kako su Radojičić i ostatak grupe sa ranjenicima došli u Srbiju. Koji mi je omogućio to? Pa onaj ko nije hteo da tu bude 30 mrtvih.
za mene bi ozbiljne države u ovom slučaju tražile međunarodnu pomoć u smislu Europola ili Interpola koji bi bio u deo istražnih radnji ili neko ko bi bio most između dve istrage. Ako već mi ne možemo da, već, pa zajednički nemoguće, sprovedemo. Dakle, a i to je zapanjujuće pitanje da to niko ne želi. Da. Mislim, ne da nije ni tražio, nego očigledno svi skrivaju nekako svoju stranu. Ne znam. I svi skrivaju svoje dokaze do kojih su došli ili materijale. Tako da ima previše tu pitanja da bi se iznalo na nešto što može da bude ozbiljna činjenica, ali za mene je, na primjer, to jednostavan put kako ovaj problem staviti pod kontrolu. Dakle, da ne izaziva i dalje sporenja, jer ovi neće da isporuče, ovi s druge strane će puštati razne snimke za koje ne znamo ni odakle dolaze, otkud se tu našli. Sve su nekako neubedljiva objašnjenja, tako da je, ja mislim da bi da je to kontrola, zanimljivo. Kontrola svega šteta. Ima, ali ništa nije toliko ubedljivo da vam kaže, ovo je taj format. Pa evo, samo ovo što, ajde, ti snimci, to što dolazi iz Prištine, svakako da je u pitanju i propaganda i tako dalje, prazan prostor, mi smo ćutali, možda je Vučić pregovarao tog dana o izvlačenju ovih ljudi, ne znamo zašto je ćutao. Ili ništa nije znao, stvarno, ja verujem da nije znao. Ali evo, činjenica, priznajem da sam ovo organizovao logistički i tako dalje i tako dalje. Jel tako? Tako otprilike glasi ovaj. Dva puta u toj izjavi kaže došao sam iz Srbije. Znači nisam bio na Kosovu, nego sam došao iz Srbije. Vučić je, da vas podsjetim, rekao u prvom onom javljanju da su to uradili lokalni Srbi. I da nema to nikakve veze sa Srbijom. Zavisi ko tumači to, pa i Kosovo je Srbija, došao je Srbija. Došao sam na sever Kosova u Banjsku 24. septembra. Pošto, iz Srbije? Pa nije iz Albanije, iz Bugarske. Pa nije, ali... Da. Da. Sad neko će reći, ne mora ni da apostrofira to, jer Kosovo je Srbija, šta, došao je iz Srbije u Srbiju. Dobro, mislim da je došao u pokrajinu. Predsjednik Vučić je rekao da su to uradili ljudi iz naše južne pokrajine. Dobro. A on je rekao, ja sam došao iz centralne Srbije, nisam bio u južnoj pokrajini, nije mogu da bude, kako je mogu da bude, i tako dalje, jel tako? I dva puta potencira suprotno od onog što je rekao predsjednik. I na kraju njegov odvod kaže, mislim da ne bi trebalo nadležni organi išta da, nikakva pitanja da postavljaju mom branjeniku, jel tako rekao? Ništa. A? Ništa, šta je? A kako? Dignu se Albanci u Preševskoj dolini, uzmu uniforme, ubiju policajca i onda kažu, to je bio otpor. Ili da ne ulazim sad u formiranje UČK. Dobro, ali mi često se pozivamo iz Beograda na ono što je bilo, jel 2015. 16. u Makedoniji. Tada Makedoniji i sad Severnoj Makedoniji. Da su teroristi ušli u Kumanovo i počeli neku ludačku akciju, ne znam šta su oni hteli tek u Kumanovu. Gde ima Albanaca, ali dominantno su Makedonci. I trapava akcija policije u kojoj je 8 njih poginuo. Jeste. Neko je na Kosovu tog dana, 24. na 25. A po izjavama Kfora i Euleksa, bili smo prisutni te noći tog dana na terenu. Ali kosovska policija mogla da završi posao, pa se nismo mešali. Otprilike to ime. Neko je sprečio da broj žrtava bude... kao što je u Kumanovu bilo, gde je bilo 8 policajaca, a ne znam koliko, 15 koliko... Ja mislim 15 civila da je. Civila? Terorista. Terorista, izvijek. Ne, ovdje je Veton Suroj odmah izašao sa jednim tweetom ili možda i pisao komentar, ne znam, posle toga, koji je rekao da to što se dogodilo u Makedoniji je apsolutno nedopustivo i veličanje i odbrana toga i pravljenje herojima tih ljudi koji su upali na teritoriju Makedonije apsolutno nedopustiva i ima i tekako veze između ostalog i sa onim što se sada dogodilo. Dakle, i ovi će sa druge strane proglašavati Radojčića i nemojte da se pravite sad ludi da je to nešto nenormalno, jel? Da. To je logika koju smo mi već imali sa ovim zločinom u Makedoniji. Jesmo mi Albanci slavili te iz Kumanova. Heroje, oni su dočekali kao heroji. Vjerovatno imaju i penzije Baračka. Neko je srećom sprečio da broj žrtava bude
sličan Kumanovu, a tamo je bilo preko 20 kad se bereš policajce i evo, završavamo ovu temu Kosova. Samo sad kad smo pomenuli ovo i kad smo pravili ovu paralelu između tog Kumanova i ovoga od 24. septembra, kako evropska zajednica ne vidi, ne pravi paralelu između toga? Kako da pravi paralelu? Pa evo, ako smo mi sad ovde, kada pričamo o ovome. Pa nije poginulo 20 i nešto, nego samo. Pa da, ali nije bilo, je li bilo takvog pritiska ili bilo šta slično što se sad dešava 2015. kad su ušli teroristi i kad je poginulo 8 policija? Da li su njima tada rekli, sram vas bilo, kako možete da sahranjujete te poginule teroriste u Kumanovu uz uslov rečeno državne počasti ili tako dalje. Da li su to tada rekli? Pa sve šta su rekli, da li su im da. Ne znam, ne mogu. Ali stvar je u tome da su ovo nedopustive stvari. Da ovo ne treba da nam proizvodimo alibije. Lako ćemo mi uvijek naći alibije sa nekom paralelom u istoriji. Nedopustivo je ono, to je zločin, nedopustivo je ovo što se sada dogodilo. Dakle, te stvari se moraju sprečavati. Sad da mi pravdamo jednu stvar nekom drugom situacijom, što mi smo isti kao oni, je li tako? To je malo glupo. Pa ne, glupa politika. Ne treba, ali mislim da oko sankcija i Osmani, citirao sam na početku, nije suština uvedite sankcije Srbije. Suština je mi smo dobili kaznene mere, ne sankcije. Komisija evropska je. A uvedite i njima. Ili nama skinite. Mislim da je to suština. S druge strane, posebno Vašington, jer ja mislim da je žrtva, osim 4 nesrećna čoveka koje su izgubila život te noći i tog dana, žrtva, samo nisu mrtvi, ali politički, su ovaj Lajčak i Borelj. I mislim da sada dolazi, sjećate se kaubojskih filmova, ako si to gledao, mlađi si, ali veran sigurno yes. gledao. Emituju se i sad. Ono, ima. Plava konjica. Znaš ono kad dolazi na kraju ovi da će Amerikanci da se umešaju i kao što vidite niko tamo nije dao izjavu da je u pitanju terorizam i ovaj državni sekretar i ovi drugi ispod njega su rekli napadači, brutalan napad i tako dalje. Dakle, vraćam se na... Mislim da će preformulisati to kad se budu znali rezultati istrage? Vraćam se na ono na početak, svi čekaju da se vidi da se saznaju činjenice. Pa da, možda to ode u nekom drugom pravcu. Jel ne zaboravite, Vučić je rekao, nema sumnje da su iza ovoga stajale strane službe. Možda ćemo na kraju saznati koja je ta. A rekao je Đurić, iza ovoga ne stoji sigurno Srbija ni Amerika. Ovdje je dosta važno pitanje položaja Srbije u regionu. Srbija mora da poradi na boljoj komunikaciji, sa boljim odnosima sa svima u regionu ovdje, da ne bi dolazilo u situaciju da bude izolovana. Mi smo okruženi NATO zemljama, mi smo okruženi Evropskom unijom i jako je važno da vodimo računa šta te zemlje oko, u našoj okolini razmišljaju, da ih ne dobijamo stalno kao neprijatelji, da ih ne dobijamo stalno kao neke koji će biti za one najradikalnije mere prema Srbiji. Jastrebova postoji u međunarodnoj zajednici i tako dalje. Da mi jednostavno te veze koje su na mnogo zdravijim nogama, na ekonomskim nogama, ekonomske saradnje, perspektive, budućnosti i tako dalje, moramo da gradimo i da gradimo saveznike tu oko nas. Ne samo kao saveznike nekakve u međunarodnoj zajednici. Tako da referišem se zbog ponašanja Hrvatske, izjava i tako dalje. Dakle, to može da nam predstavlja nekakav ozbiljniji problem. Ja mislim da Hrvatska može da proizvede Srbiji veće probleme nego što su to možda neke mere Evropske unije i tako dalje, jer smo više vezani, više dnevno utičemo na međusobne Ja, ja pratim ovaj portale, ajde da kako da ih formulišem, prvosrbijanskih komunista. Pošto većina prvosrbijanaca su komunisti, ili bivši komunisti, sad je moderno reći desničar. Tamo optužuju Vučića da stoji iza ovoga. Iako je to na prvi pogled potpuno apsurdno, obzirom da je ovo nanelo štetu njemu, samim tim i Srbiji, jer je on predsjednik Srbije. A što misliš da to rade? Jel rade to zato što, evo, malo pre si pomenuo, stoje službe i rekao si stoji i neka služba? Ne, ja sam citirao predsjednika.
Pa dobro, evo... Sad nesumnivo, da, iz ovoga stoje službe. E, dobro, evo sad ću ja da kažem. A Đurić kaže, nema Amerika veze s njim. Da eventualno stoji ta Ruska za koje su mnogi... Aha, opet ovde, ti to kažeš da... Ja kažem, a ja pokupio ono što su mi stručnjaci govorili o... Pa na te portale prvosrbijanske komuniste i mislim. Mm-hmm. Baš oni koji normalno imaju baner, ovako klikneš na tom portalu i uđeš na sajt Kremlja. Ti optužuju Vučića da je sve ovo organizovao. Što znači da će istraga ići u nekom pravcu u kome koji pravac im se ne dopada. Pa pokušavaju faktički da sklone s tog pravca prema Vučiću. Oni optužuju Vučića, znači, da stoji, da je sve organizovao, da je poslao ovoga i tako dalje. Što niko se zapada ne radi, osim ovih u Prištini. Da, dobro. Imamo... Nije dobro. Nije dobro. Uticaj Rusije na naše javno mnjenje je daleko veći od onoga što se pretpostavlja i što se možda vidi golim okom i što bi želelo da se ne vidim ozbiljne analize po tom pitanju, ali penetracija Rusije u naše javno mnjenje je izuzetno snažna i može predstavljati jednu veoma ozbiljnu zamku i onog trenutka kada se uvede sankcije ili ako se uvedu ili napravi nekakva distanca naše vlade prema Rusiji, bit će veoma ozbiljno to u našoj zemlji, jer smo dozvolili tu ne meku moć, nego tvrdu moć kroz energetski sektor, neke infrastrukturne, ali ovo je mnogo važnije, penetracija u medije, penetracija u analitičke službe. Dobre, ako ste mi kažete da možemo očekivati još sličnih ili možda još gorih i većih razmera incidenata, ako dođe do toga? Da, nažalost, za to postoji izuzetan velik širok prostor. Uostalom, Radojičićev advokat nije ni, ne znam, Sead Spahović, ni Zdenko Tomanović, nego ne znam kako se zove, ali znam. Da, on je inače poznat kao advokat koji obično uzima slučajeve koji imaju elemenat inostranosti. Ako se sećate suđenja u Crnoj Gori za pokušaj državnog udara, setit ćete se da i on bio advokat nekih osoba koje su optužene za, ajde da kažem, akciju koja je imala elemenat inostranosti. Ovo je elemenat inostranosti, to je također citat predsjednika Vučića. Dobro, ja sam hteo da vas pitam, ali da vidimo, hoćemo li da pričamo sad, da ne bude ovo jedina tema o kojoj smo pričali. Zanimljiv mi je ovo kad smo već se dotakli direktno ili indirektno Rusije, ovo što se piše da imaju izvori bliski u Moskvi koji tvrde da je zavera protiv Putina, da se Putin likvidira, pa smo imali analitičare koji kažu treba nešto radikalno da se desi jer je sve sad u pat poziciji. Hoćete pričamo o tome ili da pričamo o našem izboru? Ja neću. Ne znam ništa o tome. Mislim, viđam takve naslovne stranice i ovde kod nas veoma često krene atentat spreman na predsjednika Vučića, atentat ovde. To nekako nikada ne možemo da proverimo. To sad ima nekakvu... Ne znam šta da kažem o tome, zaista. Stvarno, kako da možemo to da komentarišemo? Ajde sad ovako. Jedan tabloidni naslov da se neko sprema... Aj, pa nije nam prvi put da komentarišemo, da, ali... Pa je li bio Wagner krenuo na Moskvu? Je li bilo Wagnera na Kosovu, 24. Pa ispostavi se da nije. Ili jeste. Ili ćemo to tek da vidimo. Pa, siguran sam, nikakvih Rusa nije bilo tamo. Ako me na to... Ali Wagner je... svoje vremeno, koliko se sećam, pozivao na regrutaciju razne ljude, možda ima Kubanaca, otko znam. Neću da ulazim u to. Na kraju krajeva, to je stvar nadležnih organa. Ali ne bi me čudilo, Wagner je ovde glorifikovan u većini naših medija. Glorifikovan i taj Prigožin u većem obimu čak nego kao Putin i ruska vlada. Dakle, ništa me ne bi čudilo da to za mene izgleda prirodno, očigledno i za naš medijsku ponudu koju imamo izgleda prirodno. Mi imamo snažnije izveštavanje o agresiji Rusije na Ukrajinu, naravno tako se ne definiše to na tim medijima, nego što to bilo gde u Evropi postoji. Mislim, postoji verovatno kao podrška. Verovatno postoji samo u samoj Rusiji i to u delovima medija. Ali ono što je zapanjujuće, to zaista deluje na ljude.
najbrojno puta sam sreo ljude koji mi govore da to gledaju, starije ljude koji gledaju, koji upijaju to i govore o tome kao o nečem veoma važnom za njihove živote, pretpostavljam čim se toliko bave time. Ali ja sam preključe bio u Duboni i Malom Orašju. To su ljudi, porodice žrtava, potpuno ostavljeni od sistema. Oni žive neke svoje živote bez ikakvog kontakta sa onim što se događa u proteklih 5 meseci vezano za to užasno ubistvo. Ta dva sela su desetkovana. Tu ima 9 žrtava, 9 mladih života, ali imate desetine ljudi u njihovim porodicama koji žive na grobljima. Tokom dana idu u voćnjake, kraj dana provode na grobljima. Ništa ne znaju što se događa oko njihovih slučajeva. Imaju brojne sumnje da se zataškava, imaju brojne pretpostavke da će kazna biti takva, da će oni biti ponovo ugroženi onog dana kada zločinac izađe na slobodu. To su veoma realni problemi sa kojima se oni suočavaju. I deluje mi to kao 40 i nešto kilometara, 50 odavde, Beograda. To je deo Beograda. Da. A da je to sklonjeno iz javnog mnjenja, iz javnog diskursa. Ja ne govorim o tome da treba pričati samo o tome, ali treba voditi debatu o konsekvencama toga, o uzrocima toga što se dogodilo. To su realni problemi danas u Srbiji i kada će se ponovo dogoditi. Nije pitanje da li će se dogoditi, nego kada će se dogoditi i šta to država radi da prevenira. Da se ne dogodi nikada više Ribnikar i da se ne dogodi Dubono i Orašje. Da, ali dobro, evo, već smo imali dole na jugu Srbije u Niškoj banji ili gde ovaj klin, da, ali to je incident, ali ovo je ipak masovno ubistvo koje, što kaže Veran, ono je ipak stavljeno po strani, namerno ili slučajno, ne ulazim, u odnosu na ovo što se desilo u Ribnikaru. Ne, hoću da kažem da mi u medijima našim govorimo, evo ovako, pričamo pola sata o nečemu o čemu baš i nemam mnogo konkretnih informacija, ne znam šta su oni tamo zaista govorili i tako dalje, ali ovi realni životni problemi, samo nije samo taj problem. Brojni drugi problemi u našem društvu sa kojima se ljudi svakodnevno suočavaju, znači koji su egzistencijalni problemi i njihovi i problemi ljudi na Kosovu i tako dalje. Ja razumem da je ovo tema koja njih se tiče, ali moramo malo da razgovaramo s tim ljudima, da vidimo šta zaista su oni misle. Su oni imali, Verane, psihološku pomoć? Dobije se mogućnost. Ali to je na selu malo drugačije. Odnos prema takvoj vrsti pomoći malo je tabuiziran i malo je drugačiji. Znači, treba primeniti neku drugi metod. A to su tribine, to su razgovori grupni o njihovim problemima. Doći i slušati ih sam. Mene je jedan pedagog pitao, kaže, šta ja sad da primi roditelje nestalih? Kaže, pa šta ja da im kažem? Preko, nemoj da kažeš ništa, slušaj. Slušaj ih. Slušaj, šta oni kažu, pa posle izvedi nekakav zaključak. Oni su samo navikli na to da reše taj problem što će nešto da obećaju i da zatvore priču, da nema nekakve debate. Mora da se razgovara, mora da se sluša. I sećate u Novom Zelandu, premijerka je, ona je otišla i samo slušala. Dakle, roditelji onih koji su ubijeni i zabranila, iznela kao postulat da se mora, da se ne sme ime pominjati, ubice. Da se jednostavno to zlo mora zaboraviti. Mi ovdje imamo glorifikaciju tih ubica i ovdje u Ribnikaru i u Dubani. Mnogo veća količina tekstova u posljednjih 5 meseci, 95% tekstova je vezano za njih, a samo možda 5% za žrtve i za njihove porodice. Da Kosta pohađa školu, da mu je napravljen program u bolnici i to. A jel si razmišljao da se ti roditelji iz Dubone i Orašija vide sa roditeljima? Da, radi se na tome. Da. Mislim da to postoji i nekakva vrsta obostrane i potrebe. Na tome se radi i to će se dogoditi. Mislim da to ne treba da se tiče medija. Da. To je nešto što je intimna stvar i za jedne i za druge porodice i mislim da je to veoma važno. Saradnja unutar između porodica žrtava je jedna od bitnijih stvari kada je reč o suočavanju sa
traumama koje su imali. Ja se sad malo više, kako rekao, družim, između ostalog viđam sa porodicama iz Ribnikara i mislim da je za njih je ovako izveštavanje, i oni su objavili apel koji upućen glavnim odgovornim urednicima, novo otvaranje rane svakog dana. Znači, oni ne mogu da pobegnu, iako ne čitaju tabloide, ne gledaju emisije, ali vi ne možete od toga da pobegnete u dnevnoj komunikaciji. Tako da je bilo važno da se poveća obim i količina priča o njihovoj deci, o njihovim vrednostima, o njihovoj dobroti, o njihovim školskim uspesima, talentima, o njihovim porodičnim vrednostima i tako dalje, da bi se stvorila nekakva protivteža u medijima. Ali uvek, ja mislim da je malo pomereno, da je malo smanjen obim glorifikacije ubica ili senzacionalističko izveštavanje o tome, tako da donosi nove sa tih nekoliko tekstova koji sam i ja između ostalih nekih još pisao, ali to nikako nije dovoljno. Dakle, potrebno je pričati o nastavnicima. Na tu heroja nastavnika o kojima se ništa ne zna. Mi ništa ne znamo kako se dogodilo. Da čujemo malo nekakva svedočanstva i da učinimo i tu profesiju dostojnom one svoje definicije. Sami i ovdje su ona gurnuti također nastavnici u drugi plan, a i oni su traumatizovani. I tako dalje. Dakle, imamo mi jako puno posla koje bi trebalo da nam budu prioriteti i u izveštavanju, a ne događaju se, i u, naravno, aktivnostima u radu sa roditeljima. Jako je važno da oni ne budu isključeni i prepušteni svojim patnjama i svojoj boli i svojom užasnoj bitci sa institucijama. Da. Znači, svi oni imaju određene potrebe i određene stvari koje se i preko sudova, tužilaštava rešavaju i tako dalje. Treba im pomoći na svim mogućim nivoima. I ja se nadam da vas sad nisu samo slušali, nego da vas je neko i čuo. I da će se desiti baš ovo što ste pričali. Da će Bog. Hvala vam. Hvala.